Mi igramo sa Litvanijom u Litvani. Ima nas 14. Posete utakmice, dvojice idu kući. Imamo ovako puna sala. Haos. I sad tu je tu neki egal, drugo poluvreme. Tajmaut se nacrta za Danilovića, neka uzastopna blokada. I ja treba da dodam Danilović. Ja sad kako je Danilović krenuo da trči, ja vidim ovaj mi je krenuo tamo da me čita. Ovi su svi zaleteli vamo, ja kao finta i uđem unutra i ovaj mi stane nešto. Ja i dan danas mislim da nije faul u napadu, razumeš? Izmena, Željko, ono, naravno, crveno, ono, krene na meni. Ja ovako stao, rekao, Željko, ali nije bio faul u napadu. Kad je on promenio boju, kad me on uvatio, mar što vam, ono, bacio mi kaže, zaboravi i na reprezentaciju, i na prvenstvo, i na sve. Ja, ono, seo tamo, rekao, gotovo, kraj sveta. Posle dva minuta uzimao, Drganče, aj vam, Željko, zaboravio ono što smo pričali, samo cepe. Bukvalno, i mislim da je bilo i fizičko, ono, kontakta koji je normalan.